Ima ljudi koji misle da ako su došli u privatnu ordinaciju da mogu da traže kako hoće i šta hoće. Upravo to. Da, ali mislim, tu imate neki svoj lični integritet. Postavite sebi pitanje da li sam gladan, da li sam žedan, nisam, i da li to što od mene traži narušava prvo onaj što se zove profesionalni integritet i nešto se zove, pa na kraju krajeva, dostojanstvo i ličnost i dostojanstvo lekara. Ukoliko se radi o tome, naravno da nećete uraditi. Mislim, možemo da pričamo o situacijama i pričali smo da imamo pacijenta koji bavim se sleep dijagnostikom, postavljam aparat i... Objasni, molim te, šta je sleep dijagnostika? Sleep dijagnostika je dijagnostika disanja u toku spavanja i dijagnostika prestanka disanja u spavanju. I postavi se jedan aparat kao holter kardiolaz i onda taj aparat meri šta se dešava tokom noći u snu. I on se postavlja na kraju radnog dana, da neko ne šeta ceo dan sa tim, oko 8 uveče, ali pacijent ima jednu poslovnu večeru, ima drugu poslovnu večeru i očekivanje da se to dođe u 2 ujutru. Odgovor je ne. Postoji radno vreme, postoji vreme kada se to radi i očekujete da taj se prilagodi tome, a ne da se prilagođavamo nečemu bez obzira, to nema cenu. Dobrodošli u podcast Vivere, život kao takav. Odmah na startu da kažem da kada smo se odlučile za temu i moja gošća i ja rekle članovima naše porodice čime ćemo se danas baviti, o čemu ćemo pričati, i njene moje porodice su rekli kuku. Zašto? Zato što ćemo pričati o privatnom i državnom zdravstvu iz oba ugla, budući da sam ja deo tog državnog, to jest javnog zdravstva, a moja gošća privatnog. Moja gošća danas, doktorka Dušica Jarić, specijalista za plućne bolesti. Zdravo i dobrodošla. Pa bolje vas našla. Nadam se da ćemo naći rešenje i odgovor na postavljena pitanja. Da, nas dve se jako dugo poznajemo. Iz vremena kada si ti napustila i to jest odlučila se da se upustiš u te vode privatnika. Tada si radila na Institutu za plućne bolesti u Kamenici, koja je onda i sada respektabilna svetska ustanova. Prvo pitanje, kako i zbog čega si se odlučila na taj korak? Govorimo od pre 20 godina. Da, govorimo o periodu od 2005. godine. Da. Ono što moram da kažem, Institut za plućne bolesti i dalje moja kuća, i dalje su tamo ljudi koji ja izuzetno volim, cenim i poštujem, ali kratak odgovor kad me tako pitaju, ja kažem, loša sam bila u orkestru, nisam dobro funkcionisala u orkestru i morala sam da odem da soliram. To je jedna opcija, ali mi smo svi pošli iz javnog zdravstvenog sektora i ja ne mogu sebe da posmatram kao deo privatnog, a da izostavim onaj deo koji se zove učenje, koji se zove specijalizacije, gde se nalaze moje učitelji. I tu se nalazi jedan od mojih učitelja, profesor Đurić, koji jednom rekao bitnu rečenicu koju sam zapamtila: bitno je znati od čega i odustati. Tako je. I u kom trenutku? I u kom trenutku, i postoji jedan moment kada nivo stresa koji nosite u tako velikim sistemima kakvi su tercijarne zdravstvene ustanove, i ne mislim na nivo stresa, onaj direktan posao vezan za pacijenta, nivo stresa koji je vezan za sve ono što nije medicinsko, što je paramedicinsko, u jednom momentu dolazi do izvesne tačke gde ja moram reći, prosto sam ustala jednog jutra i znala da ukoliko ostanem u tom sistemu da ću se razboleti. I to nije bila neka planirana odluka. Bukvalno je bila donesena u petak i u ponedeljak sam već zamolila za raskid radnog odnosa bez ikakvog plana i ideje kako će to izgledati u privatnoj sektoru. Upravo to sam htjela i da kažem. Dakle, ti si se bacila u te vode i prethodno si imala reputaciju lekara, dakle, verujem mi da je veliki broj pacijenata otišao za tobom, kako se to kaže, a neke si istekla u međuvremenu, ali koliko je bilo teško, pazi, biti privatnik pre 20 i neku godinu, mislim da je sad lakše, to je moje laičko mišljenje, u nešto novo. Dakle, ti si pionir sad u nekoj situaciji i ne znaš ništa i sad sve učiš od nule. I počinješ iz početka i misliš da će ti neki pacijenti doći. Interesantno da ti pacijenti koji su bili tamo nisu došli za mnom.
To je potpuno bilo iznenađujuće za mene, to je potpuno neka nova grupa ljudi koja je tražila potpuno nešto drugačije i definitivno taj moment je bio odustajanje, stavljanje prioriteta. A prioritet je bilo da li ja želim da gradim akademsku karijeru, da idem doktora, da budem profesor, da ostanem na fakultetu, ili je to nešto što možda nije moj prioritet. I kada sam sebe pitala šta je to što si ti htela da budeš, pa ja nisam htela da budem doktor medicine, htela sam da budem lekar. Ali za lekara je nekada dovoljno da izmeriš krvni pritisak i da daš i jednostavnu terapiju i lepu reč i da si pomogao, ti si lekar u toj situaciji. I bilo mi je mnogo jednostavnije da donesem odluku. Ne akademska karijera i prioritet je bila porodica. Porodica je mogla da strada, i nekim mojim kolegama stradaju porodice, upravo zbog velike žrtve koje podnose gradeći akademsku karijeru. Ja sam umesto doktorata, odlazeći u privatnu praksu, rodila 3. dete. Što je samo po sebi mnogo veća nagrada. Definitivno. I gledajući u budućnost, jedno od najboljih tvojih ulaganja, pored naravno prethodno 2 dece. Naravno, govorit ćemo i o tome koliko je teško izboriti se, pod znacima navoda, za pacijenta. Sada jako je puno klinika, puno je privatnih lekara, ljudi bukvalno mogu da odaberu kod koga žele da idu, mogu da odaberu da li im ta energija odgovara ili ne, ali koliko je teško izboriti se za tu neku reputaciju i zadržati pacijenta u moru klinika koje nude mnogo više i raznovrsnije. Da, nude mnogo više. Ja i dan danas imam malu ordinaciju, nemam polikliniku i nemam ambiciju da imam biznis. Zaista nemam ambiciju za tim. A suština je, pa moraš da sebe pogledaš nekad i s one druge strane. Ne samo da budeš lekar, nego ako si ikada u životu bio s druge strane, u ulozi pacijenta, ili si imao nekog svog koji je bio ozbiljno bolestan i za čiji život se neko borio, onda mislim da je to jako bitno za lekara. Da lekar nekada oseti šta znači biti bolestan i neko tvoj da je bolestan. I da se onda u odnosu na to ravnaš. Šta je to što ti želiš da uradi neko tebi i kako tebe da leči posmatra i onda to samo da odradiš i sam u odnosu na nekog drugog ko je došao kod tebe. Znači, postoji upravo kod alergijske bolesti i mi se ne viđemo svake godine. Zašto? Zato što ako neko ima alergiju na ambroziju, svake godine će to da se ponavlja, pa nije poenta da dolazi svake godine da ga lečim, nego da ga naučim kako će da živi u tom periodu i šta će sam da uradi, da ne bi dolazio svaki čas kod lekara. To je definitivno bilo pitanje, pa dobro, mislim, gde ti je tu logika i kako ćeš sa takvim pristupom da preživiš, ali upravo neko kome si pomogao, koji je zadovoljan, ko ne mora svake godine da dolazi i kuka zbog istog problema, je neko ko će da kaže nekom drugom i to je pošteno uradi svoj posao i nadi se dobrom, ne da se obogatiš, od poštenog posla se niko nikada nije obogatio, ali sasvim dovoljno da mirno, normalno živiš i mirno spavaš. Otvorila si pravu temu. Hajde sad da malo to zagrebemo. Ti si neko ko ima sad na desetine hiljada pacijenata. I oni uglavnom dolaze zbog alergija. Hajde da kažemo da je to neko usko polje. Moram da kažem da si ti bila lekar i meni, i mom sinu, i velikom broju članova moje porodice i nama si pomogla i mi ne moramo da dolazimo svake godine, ali samim tim ti sebe uskraćuješ, ne govorim kad smo mi u pitanju, nego inače, tog nekog novca od kog živiš, od kog živi tvoja porodica. Dakle, da li pacijent kada dolazi u privatni sektor ima pravo da očekuje više upravo zbog toga što plaća tu svoju uslugu, taj svoj dolazak i da li si se sa tim susretala i kako to u ostalom izgleda? Pa,
različiti ljudi imaju različite i očekivanje i samo je pitanje da li treba odgovoriti na očekivanje, da li to očekivanje racionalno i razumno. Ukoliko se nalazi u okviru onog što ja znam ili bilo kod lekara zna da radi i ume da radi, naravno da će to da odradi, ali postoje situacije koje ne znaš da radiš. Ja ne znam celu medicinu, ja ne znam celu pulmologiju i postoje stvari kojima se ne bavim i ukoliko se tim ne bavim, onda je pošteno da to ne radim i da ga pošaljem kolege koji to radi. Ako počneš da se baviš onim što ne znaš da radiš, pre ili kasnije to izađe na videlo i napravi ti daleko veću štetu nego što si ti mislio da si ostvario materijalnu korist. A s druge strane, ima ljudi koji misle da ako su došli u privatnu ordinaciju da mogu da traže kako hoće i šta hoće. Upravo to. Da, ali mislim, tu imate neki svoj lični integritet. Postavite sebi pitanje da li sam gladan, da li sam žedan, nisam i da li to što od mene traži narušava prvo onaj što se zove profesionalni integritet i nešto se zove, pa na kraju krajeva, dostojanstvo i ličnost i dostojanstvo lekara. Ukoliko se radi o tome, naravno da nećete uraditi. Mislim, možemo da pričamo o situacijama i pričali smo da imamo pacijenta koji bavim se sleep dijagnostikom, postavljam aparat i objasni, molim te, šta je sleep dijagnostika? Sleep dijagnostika je dijagnostika disanja u toku spavanja i dijagnostika prestanka disanja u spavanju. I postavi se jedan aparat kao holter kardiolog i onda taj aparat meri šta se dešava tokom noći u snu. I on se postavlja na kraju radnog dana, da neko ne šeta ceo dan sa tim, oko 8 uveče, ali pacijent ima jednu poslovnu večeru, ima drugu poslovnu večeru i očekivanje da se to dođe u 2 ujutru. Odgovor je ne. Postoji radno vreme, postoji vreme kada se to radi i očekujete da taj se prilagodi tome, a ne da se prilagođavamo nečemu bez obzira, to nema cenu. Postoje stvari koje nema cenu. Apsolutno, mislim da smo se i mi kao pacijenti i potencijalni pacijenti malo i razmazili. Hajde, idemo tako. Dakle, moj život je spasio profesor Ivanov koji je deo državnog sektora. Dakle, ja sam se operisala u Kliničkom centru Vojvodine i zahvalna sam im do Boga jer sam ostala živa i sve kasnije pregleda sam radila u okviru državnog sektora. Neke preglede sam radila i u okviru privatnog sektora. Dakle, gde jednostavno nisam i mogla zbog stanja u kom sam se nalazila niti dugo da čekam i tako dalje. Ali smo se i mi pacijenti malo razmazili. Znaš, nekako kada imaš više mogućnosti, onda misliš da ti više i pripada, pa onda želiš i ovo, pa želiš i ono i nekako zaboravili smo na to da kada dolazimo kod lekara, dolazimo sa nekom svrhom, ili tako? Dolazimo da bismo potražili pomoć, a ne ispunjavali neke svoje želje. Pa nije to toliko često, ja sad moram da kažem, javni zdravstveni sektor i privatni sektor su dva sektora koji se dopunjuju. To nisu dva različita. Ja moram da kažem, pa moj život je spasa klinika za infektivne bolesti u doba korone. Ja sam izuzetno zahvalna svim koji tamo rade i požrtvovom radu, posebno medicinskih sestara, koji rade u izuzetno teškim uslovima. U izuzetno uslovima u kojima nemaju topli obrok, u kojima nemaju plaćen ručak, u kojima pacijente su nosili na rukama. Dežurstva. Nema lifta, nema, znači dežurstva i to je sektor koji zaista radi prenapregnuto. S druge strane, privatni sektor ne može sve da reši. Mora se znati gde završava jedan i gde počinje drugi. I to je iskustvo da lekar će bolje raditi privatno ukoliko nije u državnom sektoru je zabluda. Ja imam iskustvo da moje kolege koji rade u domu zdravlja i u bolnicama, koji svoj posao rade požrtvovano u javnom sektoru, isto tako rade i bolje i u privatnom. I nažalost, imate u privatnom sektoru kada dođe lekari koji izađe pacijent nezadovoljan. Izađe pacijent sa činjenicom, meni kažu, lekar je rekao dao papir i rekao tu vam sve piše. Naravno. To je nedopustivo.
nema veze da li je lekar u privatnom ili državnom sektoru. Dakle, ti si ili lekar ili nisi. Apsolutno. Samo je drugačija zgrada u kojoj ti radiš svoj posao. I onaj ko ne radi korektno na jednom, neće raditi ni na drugom mestu, samo je problem što kada je to se deša u privatnom sektoru, pacijent je oštećen i za novac. Apsolutno, da, apsolutno. Naravno, ti i ja smo ovde, dakle, deo jednog sistema koji i treba da se nadopunjuje. Upravo sam zato i rekla da smo mi pacijenti vrlo često razmaženi, zato što mislimo da sve možemo da odradimo samo na jednom mestu, pa onda ne moraš da ideš i ovamo i onamo, ali bukvalno i ja smatram da je potrebno da ta sinergija između državnog i privatnog sektora bude mnogo veća. I da vi budete uključeni u deo tog nekog sistema koje obuhvata to zdravstveno osiguranje. Da, i to se sad pokušava, ali jako treba voditi računa. Ono na čemu se sada radi, to je uvođenje elektronskih kartona i svega ostalog, pri čemu se ne vodi računa. Privatni sektor je dobrim delom pošteđen administracije koju vodi lekar u javnom zdravstvenom sektoru u domu zdravlja. Da. Termin od 10 minuta. Tako je. Koji lekar ima da pregleda pacijenta je apsolutno neracionalan, nije dobar, sve to što imaju, znači to su stvari koje opterećuju tog lekara i koje naravno stvaraju negativan odnos. Nažalost, lekar nekada prepoznaje i pacijenta kao izvora svog problema, jer on ima realan zahtev, a on na taj realan zahtev ne može da odgovori. Zajednički problem i lekaru i pacijentu je sistem koji je nametnuo takav vid rada. Postepeno to pokušava da se nametne i privatnom zdravstvenom sektoru i to će doći, jer ja se nadam da ću ja dotad biti u penziji. Misliš da ćeš uspeti tome da se odupiš? Mislim da ću do tada da ipak odem u penziju i da uživam gledajući sve to sa strane. Da li komercijalizacija, ne znam da li je to prava reč, ali prevelika ponuda, dakle, ajde sad da ne govorimo samo o lekarima, nego realno, ljudska ćud je takva, pa onda ti sad ideš od lekara i do lekara, to više nije da tražiš kao second opinion, ti sad ideš kod 10 lekara i onda to svoje nezadovoljstvo sada uz pomoć društvenih mreža ti to možeš i javno da iskažeš, iako ono možda nije potkrepljeno činjenicama. Da se slažeš sa mnom? Mislim, sve zavisi. Ja ne vidim često pacijente, znači niko nije toliko bogat da ide od lekara do lekara u privatnom zdravstvenom sektoru da plaća sve to. Ukoliko to već radi, onda iza tog stoji još neki problem. I kada vidimo opsežnu medicinsku dokumentaciju, a da iza toga ne stoji organski problem, treba da razmišljamo o anksiozno-depresivnim poremećima da to rešavamo. S druge strane, uvek ide ono ubeđenje da ekstremno bogati ljudi će ići u privatnu praksu. Neće. Znači, upravo oni koji imaju, oni imaju poznanstva, oni odu u taj upravo velike tercijarne ustanove. Ja sam znala da kažem da oni čak ne plate ni participaciju. Da tu participaciju plati svi drugi sirotinja, ali da ti koji najviše imaju ni participaciju ne plate. Onaj ko dolazi u privatni sektor su obično prosečni ljudi, koji nemaju vremena da čekaju, koji nemaju vremena da čekaju liste, koji nemaju vremena da čekaju dugotrajne termine, koji prosto žele da svoj problem reše na brže i što je moguće bolje. Često ne dobiju dobre odgovore ili je prosto, imamo razne situacije. Koliko se često dešava da ti pacijent kaže da je već bio nekoliko puta, tražio pomoć ovamo, onamo, išao je kod ovog lekara, kod onog lekara i sada je došao kod tebe da ti, ako ništa drugo, kreneš iz početka i da uspostavljaš dijagnozu i da sve to teče onda u nekom drugom pravcu. Juče mi se desila situacija. Kao da sam znala. Juče mi se desila situacija da je došla gospođa, novinar u penziji, koji ima dijagnozu astme, ali iz nekog razloga
lekar nije prepoznao da ona traži lek koji pomaže i koji pripada za njenu dijagnozu, nego je dao prosto nešto što otklanja tegobe i ona ga je zamolila i kada je dobila odgovor, znači ona je bila prvi put 2014 i do juče se nije pojavila. Wow. Bila u javnom zdravstvenom sektoru, jer nema novac. Razumem. A onda, kada joj je lekar rekao da će joj to napisati ili ukoliko se pojavi u privatnoj klinici, ona je prećutala i došla je juče ponovo, ali izabrala je gde? U privatnu kliniku. To su stvari koje prolazi ispod žita. Koje su I mi to užasne. To su užasne stvari. Ali mi nismo spremni ni da govorimo ili ukoliko govoriš, moraš to i da napišeš. I postoji situacija kada ja napišem u izveštaju da terapija za hroničnu opstruktivnu bolest pluća nije data po smernicama, standardima, odnosno vodičima dobre lekarske prakse i da se isključi ta terapija i tako dalje, ali ja nemam, ja to samo mogu da konstatujem, da napišem, potpišem, jer bi bez potpisa bilo ogovaranje, a ovako je stav, ali iza tog stava ne sledi ništa više. Nema sankcija. Oni koji Tako imaju je. u svojim ovlaštenja da na to pokrenu, ne urade ništa. Tu je problem, što prolazite, određena ponašanja prolaze nesankcionisano. Upravo to, dakle, pacijent dođe, potraži pomoć i čak čeka mesecima, lista čekanja, pa zakaži, pa uput, pa ovo pa ono, pa dođeš kod lekara i on na kraju kaže, ok, ja sad mogu da uradim ovo, da ponudim tu vrstu pomoći, a za sve ostalo dođite kod mene u privatnu kliniku. To vrlo često i veliki broj ljudi odbije. Oni ne odu. Upravo to. Ne odu, zato što nekako to mi je onako i vulgarno, ajde Mislim da tako kažem. Mislim da to nije toliko često, ali da kada se tako nešto desi, toliko je strašno da apsolutno stane ispred očiju i vi dalje ne vidite ništa dobro ni u jednom ni u drugom sektoru. Vi ne vidite tog lekara kao stručnjaka, on možda ima odličnu reputaciju, razumeš, možda on stvarno je odličan lekar, ali ta vrsta ponašanja i odnosa prema pacijentu odbije i on više to ne vidi. On ne vidi jednog dobrog stručnjaka ispred sebe. I neće se primeniti, da. Mislim da tako. Evo, to je bila juče situacija, prema tome to se dešava. Ali, kao što nema ni sankcionisanja onog što je nepoželjno ponašanje, mi nažalost nemamo ni sistem nagrađivanja onih zdravstvenih radnika i lekara koji svoj posao rade krajnje požrtvovano. Ja imam koleginice i koja ne ide na pauzu i koja ostaje prekovremeno, i ona na kraju krajeva nije ni omiljena u kolektivu, pa zbog nje moraju da rade duže. Da, to ima. Da, to je sistem spojenih sudova, da ako se sad neko izdvaja u bilo kom smislu, on je više problem nego što... Da, rekla je, ostala sam duže i onda oni što je čekao da posprema dom zdravlja, bio je ljut na mene, jer zbog mene čeka, ona nije mogla, jer je teško i vratiti nekada pacijenta. Tako da, ja ne mislim da jedan ili drugi sektor bolji ili lošiji. Nikako, ne. Njega definišu ljudi. Kao i sve. Kao i sve i polaziš uvek od sebe šta je to što ja želim da urade meni i šta je to kako ću ja da se ponašam prema drugima. I mislim da svi ljudi zaslužuju jednako dobru zdravstvenu zaštitu i kada se negde pojavimo, ja ne znam da li ti kažeš, ali ja uglavnom se ne predstavim, ja sam anonimus. Ali dođem u situaciju u kojima moram da kažem, sad je bilo dosta, ja sam doktorka Jarić i onda dobijem odgovor, ali zašto niste rekli? Zašto bih ja to morala da kažem? Tako je, to je tvoja profesija, ti si Dušica Jarić, to je nešto drugo, tako je. Nećemo naravno ići u tom pravcu, polako se približavamo kraju našeg razgovora. Ja i jesam rekla odmah u startu da naš današnji razgovor nije osuda,
niti da sad nas dve nešto popujemo i sad držimo tu neke lekcije, nego iznosimo na svetlo ono o čemu se možda toliko ne govori, a evo prilike meni u podcastu, a i tebi kao privatnom lekaru da o tome govoriš. Za kraj, da li postoje neke predrasude koje su vezane za privatni sektor ili nešto sa čim se ti možda malo češće susrećeš u svom poslu, a koje se ovako ne vidi na svetlu dana? Pa, jedna od tih je da privatni sektor može sve i da je bolji, superiornije, a druga predrasuda je ekstremno drugačija, da u privatnom sektoru je lekaru stalo samo do novca. Da. Znači, to su dva ekstrema, a uvek imamo prelivanje iz jednog u drugi i ono što definiše, mislim, kao kako menjati, bila je ta priča da li sistem menjati, nemoguće, svako treba da menja sebe. I ukoliko bi svako od nas se ponašao onako kako očekuje da se drugi prema njemu ponašaju, ne treba menjati sistem, sistem je automatski promenjen. Nažalost, mi smo u situaciji da kažemo, ako može on tako loše, zašto ne bih i ja? Umesto da posmatramo, ako je nešto loše, ja vidim da je loše, ja sigurno neću tako. I ja moram da kažem da moja najmlađa ćerka je bila kod lekara i onda se vratila i rekla, znaš mama, išla sam bez tebe, bilo je potpuno drugačije i molim te, pokaži mi, dobila sam papir jer ja ne znam šta treba sad da radim od lekova. Ja sam rekla sad da si videla kako izgleda, kako sutra možda ti ne treba da radiš. Ona će biti budući lekar. Upisala medicinu. Zato sam te pitala zašto nisi bila dovoljno ozbiljna i gruba da ona ne upiše medicinu, šalim se. Znaš kako kažu da novinari ne žele da njihova deca idu u novinarske vode, znam jako puno lekara koji kažu da isto to ne žele svom detetu jer je put dugačak i poprilično težak. Jako, ali sami biraju i oni koji to vole i koji vole čoveka, treba to da rade. Ja svoj posao beskrajno volim. To se vidi. To se vidi, ti imaš na desetine hiljada pacijenata. Hvala ti puno što si se odazvala pozivu. Pretpostavljam da će i tvoja ćerka biti takav lekar ako ima tebe kao uzor. Nadam se. Hvala ti puno. Hvala ti. Eto, čuli ste, malo smo dotakli temu privatnog i državnog sektora, o zdravstvu govorimo naravno. Gošća današnjeg podcasta, doktorka Dušica Jarić, ona je specijalista za plućne bolesti. Vidimo se uskoro sa, nadam se, nekom za vas zanimljivom temom. Pozdrav!